Dobrodošli u još jednu generalku. Danas imamo gošću, a mi ćemo se truditi da otkrijemo šta je i da li je i šta je radila na sebi. Vidjet ćemo da li će biti iskrena kao u svojim dosadašnjim nastupima ili će nešto pokušati da sakrije od nas. Evo o kome je reč. Završila je pravni fakultet kao jedan od najboljih studenata u generaciji, ali nikada nije želala da se bavi advokaturom. Od 14. godine privlače mediji, koja je po završetku fakulteta sarađivala sa Sanjom Marinković na pripremi emisije Magazin In, a radila i na RTS-u. Priliku koju je dobila na Happy televiziji, umela je da iskoristi i u zvezde se vinula upravo kao voditeljka realitija Parovi. Specifičnog šarma i britkog jezika, ona je podelila gledaoce na one koji je obožavaju i one koji je ne vole. Ipak i jedni i drugi su je gledali, pa je zahvaljujući tome značajno podigla gledanost jutarnjeg programa televizije na kojoj je radila. Ona je Jovana Jeremić. Jovana Jeremić, dobrodošla. Bolje vas našla. Evo po prvi put ovde kod vas na K1 televiziji. Baš se prijatno osjećam i mogu da kažem da ste veliki profesionalci. Baš sam oduševljena, iskreno. E, mi možemo to isto za tebe da kažemo, ali hvala. Da, nadam se da ćeš s takvim utiskom izaći odavde kad završimo emisiju. Svi ste baš onako urbani i taj jedan vibe mi se ovde jako sviđa. Jel da, je baš da mi je drago to da čujemo. Znaš šta je tema emisije? Znam. Znaš da ćeš ovde biti pred sudom publike, da ćeš čuti njihove komentare, se plašiš možda? Ne, to je, ja sam navikla na to, meni je to svaki dan, veruj mi. Od kako ustanem, ljudi zagledaju na ulici i sve to normalno. Ja se ne bojim naroda zato što sam TV lice i ličnost u medijima koja zaista uživa veliku ljubav publike. Ljudi se dele kad sam ja u pitanju, one koji me mnogo vole i oni koji me manje vole. Ali kada je Raja u pitanju i kad je narod u pitanju, ja se za njih ne sekiram. A hvala Bogu, narod je onaj koji preovladava ovu, da kažem, šaku kvazi intelektualaca koji imaju negdje i kompleks od onoga što ja govorim na televiziji, jer ja nekonvencionalne stvari iznosim. Ja nisam za... Nisam adekvatno za kompleksaše, jer ih bodem tamo gde njih najviše boli. E, da vidimo da li će ubosti neko od naših gledalaca tebe. A reci mi, da li ti je važno šta ljudi misle o tebi? Ne. Evo, iskreno ti kažem, takva sam bila i u osnovnoj i srednjoj školi. Mene mala sredina izbrusila onako da nije važno šta ko priča, važan je moj cilj i šta ja govorim. To je važno, jer se ja slušam, a njihovo se ne čuje. Moje se čuje. Ali ima ipak neko čije mišljenje uvaži? Ima, ima. Stručnjaci u ovom poslu. Stručnjaci u ovom poslu. Ja sam uvijek slušala šta mi Marić kaže, na primjer. Njegovo mišljenje mi je bilo važno jer je bio glavni odgovorni urednik televizije da sam ja radila. Sutra na novoj televiziji gde budem radila, meni je važno šta kaže gazda. I ja sam nekako uvijek imala odnose uvijek sa vlasničkom strukturom. Jer mene ne mogu da vole... Ja, bez uvrede, ja ću se izražavati onako kako sam navikla u svom programu šrafovi. Da se ne naljute, šrafovi su ljudi koji su, tako, služe da zašrafe, ali ne daju poent u priči. Jer, kažem ti, kad je neko ličnost, njega može da razume samo neko ko je takođe ličnost i ko je drugačiji. A prosečan čovek mene ne može da razume. I ne treba. Dobro. Dobro, mi ćemo ovdje... Možda me pitaš slobodno. Slobodno, ako imaš različite mišljenje, kaži... Ne, apsolutno ne, nego kao da te polako uvodim u priču emisije. Da li si ti čula nekad za celular Matrix? Ne, šta je to? Kažu da je izuzetno efikasan i bez kontraindikacija za našu kožu. U stvari, prethodno je trebalo da te pitam da li imaš problema sa kožom. Pa imala sam sa bubuljicama dok sam bila na fakultetu, zato što sam hormonalni disbalans imala toliko jučenja i rada i stresa. I sad mi izađe ponekad bubuljice, ali ovako ne. Sad mi se sve stabilizovalo posle porođaja. Jel da? Jeste. Ajde da pogledamo šta je ovaj Matrix, pa da prokomentarišem, možda nas spasi nekad. Celular Matrix je nova metoda kombinacija hijalurona i PRP-a ili vampirskog tretmana krvnom plazmom. Efekat hidrirane jedre kože postiže se hijaluronom koji je koristan zato što vezuje vodu, dok se iz trombocida krvne plazme pacijenta uzimaju faktori rasta.
Ta krv se centrifugira i obogaćuje se dodatkom hijalurona, odnosno tečnog hijalurona, nakon čega je spreman produkt za aplikaciju. Aplikacija traje nekih 20 minuta i u principu nije bolna jer smo prethodno naneli anestetik. Potrebno je da pacijent, ako recimo koristi neku antikoagulantnu terapiju, da nekoliko dana pre same, naravno u razgovoru sa svojim lekarom, isključi tu terapiju da ne bi došlo do velikih krvarenja tokom samog izvođenja procedure ili do kasnije hematoma, koji svakako su neka od propratnih reakcija našeg lica na sam tretman. Ožiljci od akni, gubitak tonusa, dehidrirana i umorna koža, bilo da je reč o konkretnom problemu ili samo osvežavanju kože, celular matrix je izuzetno efikasan i bez kontraindikacija. U tom tretmanu se koristi autologna plazma pacijenta samog i zbog toga su nam i, da kažem, isključene mogućnosti reakcija, alergijskih reakcija i drugih komplikacija koje se dešavaju kada aplikujemo neke druge vrste proizvoda. Što se tiče kombinacije ova dva tretmana, rezultat je takav da imamo hidriranu kožu i to je neki instant rezultat koji odmah vidimo neposredno nakon tretmana, jedru i punu kožu, a dok taj efekat imamo, nastupa u međuvremenu i efekat samog PRP-a, a to je duboka regeneracija kože. Faktori rasta koji se dobijaju iz trombocita koji su izdvojeni iz naše krvne plazme, odnosno iz krvne plazme našeg pacijenta, imaju takav efekat da stimulišu sintezu i novog kolagena, novog elastina, a takođe i da stimulišu, zavisno naravno od indikacije, i reparaciju kože. Idealno bi bilo tretman ponoviti 3 puta u razmacima od mesec dana. Pa efekti traju nekih otprilike godinu dana, ali svakako to nije baš jednostavno izmeriti, jer svakako da smo stimulisali sintezu kolagena, to nije nešto što je prolazno. Jel bi probala ti ovo? Što da ne? Što da ne, vidim da to samo pospešuje, da lice izgleda lepše, blistavije. Ja volim sve te, što se uopšte hirurgije tiče, ja nisam protiv toga. Smatram da žena treba da bude lepa i da posle 40. jednostavno neke stvari moraju da se rade. Ali moraju, misliš da moraju? Pa mislim da moraju. Posebno mi smo javne ličnosti, mi imamo to breme da moramo da budemo lepe. I ja spadam u tu, da kažem, strogu kategoriju žena. Ja volim da su žene fit, volim da su negovane i zbog toga sam se i našla jednom prilikom na meti osuda zašto sam izjavila da je biti debeo nekultura u 21. veku. Pa jeste nekultura ukoliko si javna ličnost. Jednostavno, javne ličnosti moraju da budu negovane, moraju da budu lepe i moraju da budu ne sa prelepotice, ali treba da budu negovane i da misle o sebi. Pa dobro, to negde važi generalno za svaku ženu, da valjda tako treba inače da bude. Ne, ali ja ne volim kada neko izađe u javnost koji je trokrilni šifonjer i koji sad prodaje priču da to što si trokrilni šifonjer je super stvar i da se ona dobro osjeća i da je srećan zbog toga. 100% nije i 100% ima neki kompleks koji se na ovaj ili onaj način kasnije pokaže i reflektuje. A rekla si da, eto, kao mi, kao javne ličnosti, posle 40. da prosto mora nešto da se radi. A šta moramo da radimo? Pa, znaš šta, ili je to botoks, ili je zatezanje lica, ili je popunjavanje nekih bora, onih pušačkih, ili na čelu. Neke, da kažem, elementarne stvari, ali ja sam protiv toga da od 30. do 40. se žene previše pune botoksom. Imam drugarice koje sada su već izobličene. Ne znam šta će biti posle 40. Iskreno. Pa će da povade sve to što stavlja. A znaš što je najjače, ne možeš da povadiš taj botoks, nego ti si izobliči faca, budeš kao indijanac. Znaš, ono s velikim jagodicama. I to ja to kad vidim, meni je to užasno. Pa pogledaj samo hollywoodske ove zvezde. Šta je Demi Moore uradila od sebe, tako lepa žena. Mislim, da, ili Nicole Kidman, ili da. Pa da, ali su izobličene. Tu najbolje za sada izgleda Jennifer Lopez. Ona je moj favorit. Da. Ona fenomenalna, 52 godine ima i izgleda kao da ima 30. Izgleda top. Top. Ali to ti je stvar i do zadovoljstva. Ona je srećna žena. Ona je zadovoljna žena. Ona je žena koja je svoj život proživjela 3 braka. Kad kažem braka, meni je brak ono što nije potpisano, ali je trajalo. I vanbračne zajednice. To je meni brak isto. Čak su ove vanbračne zajednice mnogo jača priča nego ove bračne sa papirom. Iskrenije su. Znaš kako, jednom prilikom Marić rekao,
ja neću da se želim. Kad želim, znam, kad se oženim, znam da mogu da se razvedem, a kad sam u vanbračnoj zajednici, ne mogu nikada da se razvedem od partnerke. E, tako da, to ti je to. A kako ti neguješ lice, telo, ja kožu? Idem kod doktorke, imam svoju doktorku, Brankicu Tepavčević. Ja idem redovno kod nje, ona mi radi tu njenu čaroliju, stavlja mi različite te neke kremice, serume i tako se neguje. Aha, i koliko često ideš na te tretmane? Pa idem, da ti kažem, idem sigurno jednom u 15 dana. Redovno idem. Jer smatram da je nega osnov svega koža, pamti kao što treniram, tako isto i negujem lice, jer lice je prosto ono što je meni najvažnije na telu. Čak mi je važnije od tela moje lice, moj lik. Inače ili samo zbog posla kojim se baviš? Pre svega zbog posla. Pre svega zbog posla, jer negde moj lik mi je napravio karijeru i sve ovo dok sam stigla, ali iskreno ti kažem, više od mog lika kojeg ljudi vole, ljudi najviše vole moj glas. To je neverovatno sad što otkrivam, ali 100% ljudi ne mora da me vidi na ulici, ali će me prepoznati po specifičnoj boji glasa, koja nekako miluje, koja je prijatna. Ne znam. Tako me ljudi prepoznaju. I to sam sad u Crnoj Gori definitivno donela zaključak. Jel da? Svi, znači svako ko mi je prišao, rekao ovo Jovana Jeremić, ovo po glasu je prepoznajem. Dobro, znači prate. A šta kaže kad te vide uživo? Različita su mišljenja. Neki kažu da mnogo dobro izgledam i bolje nego na televiziji. Kažu da sam mršavija uživo nego na TV-u. Zato što TV dodaje, znaš, i sama. E sad, imaš različite mišljenja. Neko kaže da me nije tako zamišljao uživo, privatno, jer ja sam privatno jako mirna i vrlo sam ne povučena, ali sam jako odmerena privatno. Jer meni je pozornica show biznis. Ja znam šta treba da radim pred kamerom da bi bila intrigantna, ali nisam privatno takva. Zato mislim da sam takva privatno ko bi me trpe ovako kako sam u programu. U programu sam mnogo bezobrazna. Ne, ja nisam stvarno privatno tako bezobrazna. U programu sam bezobrazna, drska, drčna, nametljiva i tražim isključivo da se priča istina kod mene. Ne može da dođeš ujutarnji i da pričaš ono što ti hoćeš. To možeš kod tvoje mame, tate, kad ti otvori televiziju i tako dalje. U jutarnji moraš da odgovoriš meni na moja pitanja koja sam ja. Hoćeš ti meni tako biti iskren? Ovdje sad kada ja počnem da rešetam pitanjem. Sve, možeš da me rešetaš slobodno. Ja se ne bojim, ja najviše volim da pričam otvorena. Jer ja nemam šta da krijem. Dobro. Šta se tebi najviše sviđa kod tebe? Sad da se vratimo mi našoj generalki. Pričamo o fizičkom izgledu. Šta se tebi kod sebe najviše dopada i onda nam reci šta je najmanje? Ja nisam uopšte razmišljala o tome šta mi se najviše sviđa. Ja mislim da imam lepe zube i oči. Zubi i oči su mi onako, imam prodoran pogled škorpionski. Kad pogledam, to se ureže čoveku. Prosto u srce. Ja gađam ne u glavu, ja u srce te pogodim. I zubi. A najmanje trenutno mi se sviđa, pa šta znam, možda grudi, znaš zbog čega? Ja sam imala super grudi, ali sam dojila kad sam dete rodila i nisu više kao što su bile nekada. Ja sam imala baš onako čvrste, lepe. Sad su i dalje taj intenzitet isti, ali su opuštenije. Jer nisam sad ni ugrađivala silikone i tako, niti sam išla na ta zatezanje, ću svakako imati još dece. Eto, možda ajde da kažemo grudi. Ili čekaš ovo posle 40. Pa posle 40 je na remont, znaš. Ali hvala Bogu, mi sad imamo super ove push-up bruseve i to kad ja obučam izgleda fantastično. Izgleda stvarno kao da imam silikone. Dobro, znači to je sve šta ti se dopada i ne dopada. Mi smo pitali isto to naše prolaznike. Sad ću da ti pustim anketu. Može. I baš da vidimo da li se slažu sa tobom. Ajde, si spremna. Ćao. Ćao. Da li znaš koja je osoba sa slike? Osoba sa slike... Tako, tako. Poznato mi je, ali... A? Pa nije baš da se promenila. No. Neka voditeljka, mislim da... Jeste. Ime? Onako prilično je popularna sad. Da nije Jovana Jeremić. Pa nije, Joksimović. Jovana Jeremić. Ja sam da kažem, onako malo. Šta misliš o Jovani Jeremić? Pa mislim da je jako interesantna osoba. Prosto zanimljiva je. Mislim da je i došla tu gde jeste baš zbog toga što ima poseban prilazak, poseban ustup. Pa je onako misliš neposredna. Pa da. Pa to prolazi. Da. Dobro. Predan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Jedno pitanje za vas. Da li znate ko je? Osoba s ove fotografije. Da. Znam. Ko?
ko lako ne otkrive iza. Da, imam iza noviju fotografiju. Lopez. Jennifer Lopez. Ne. Ne, ne, Lopez, ona glumica. Što je igrala u Seksi grad. A nije ni ona. Ajde, doćemo treća sreća. Rihanna. Recimo da je naša poznata ličnost. Znači, nije Jennifer Lopez, nije Seksi grad, nije Rihanna. Već je Srbija, Beograd. Iz Srbije. A on mozga li mozga, znači? Ja ne znam, stvarno. Ne bih znao. Ajde, onda da vam pomognemo pa da vam pokažemo kako ova devojka izgleda sad. Ja znate sad ko je? Ne bih znao. Nija. Baltičkinja? Ne. Vojiteljka neka? Da. Jeste. Blizu si. Kao dve reči. Vojiteljka. Dobro. Jovana Jeremić. Bravo! Bravo. Jovana Jeremić. Pa vidiš sad, kad gledaš sliku od ranije. Da, sad se vidi, da. Evo, vi ste mama i sin, je li tako? Tako je. Evo, mama, držite vi ovu noviju sliku, a... Evo ti. Da vas čujemo. Šta mislite, kako je Jovana... Šta mislite o Jovani uopšte, za početak? Pa... Okej, žena... Jel znaš ko je ostalo s ove fotografije? Jovana Jeremić. Da čujemo, polako. Prvo, šta misliš o Jovani Jeremić? Jovana, znam za nju da je završila državni pravni fakultet. Bravo. To sam stavio. Da radi na Happy TV. Modistka i ne znam šta još. Pa koje je tvoje mišljenje o njoj? Pa ne znam, na Instagramu dosta iskače. Gotive tineđeri. Jer ne pratiš? Da, tineđeri mi stvarno gotive tata. Što? Pa ne znam, nije mi nježi život, jako zanimljiv, tako da... A rekla si malo preplatiti tineđeri, ti si tineđerka. Nisam. Dobar dan, ljudi. Pa nije tineđerka. E, dalje. Nije, ne prate mene kao tipovi ovih žena. Dok govorite na nekoliko puta. Takve žene imaju kompleksne mene. Da li znate koje devojke su sliki? Dobro pogledajte. Poznata, poznat lik. Viđena i slavna. Jako poznat lik, ali... Šta misliš? Ja mislim da znam. Ko? Ajde, pokaži. Jovana Jeremić. Jeste, bravo! Bravo! Je li imate neko mišljenje? Pa... O Jovani. Super je. Dobro. Znaš ti ko je Jovana Jeremić? Da. Naša voditelj. Šta ti misliš? Šti kako oni mene doživljavaju, naša voditeljka? O tome ja tebi govorim. To kad se postigne u narodu, to je prava stvar. Oni kažu naša voditeljka, ne kažu Jovana Jeremić, ona tamo neka. Jer me tako doživljavaju. Dobro. Pa, lepo izgleda. Sad ili pre? Sad izgleda. Pa to, da kažem ovo sad, mogu sad da prokomentarišem. Bože, slobodno. Jako mi se dopada što je ovaj dečko rekao naša voditeljka. To je bila poenta kada sam ja ušla u ovu priču. Ja ne želim da budem nečija tamo voditeljka. Neka frigidna žena koja se pojavljuje na televiziji bez emocije, koja je samo lepa. Znači, oni mene doživljavaju da sam deo njih, deo naroda. I to jeste bila glavni moj light motiv kada sam krenula se bavim ovim poslom. Jer ga ja radim na jedan drugačiji način, stvarno. Zaista radiš na drugačiji način. Dajte, to može samo da se potvrdi. Mi smo prolaznicima pokazali dve fotografije, jednu baš iz, ajde kažemo, ranijih dana. Jeste mnogo. To je na početku kod Sanje Marinković. E, jel da? Da, kod Sanje. Pre koliko godina je to bilo? 2009. 2009. I ovo je novija relativno. Jeste, ovo je sad najnovija. Sveža slika, da. A koliko si se promenila? Dosta. Dosta? Baš dosta. Baš dosta sam se promenila. Šta se to promenila? Radila sam dosta na svom fizičkom izgledu. Pa znaš kako, ja još kao klinka sam znala da moram da budem na zdravo iskreni ako hoću da budem fit. Jer sam takva da ako jedem sve, gojim se. I Ana Petrović mi je još, ja sam među prvima, pre bilo svih ovih javnih ličnosti koje su došle, Anu Petrović je upoznala, jer Ana je moja sugrađanka, ona je iz Lajkovca, ja sam iz Ljiga. Ana je počela da radi u Lajkovcu i tako je, mi smo čuli da postoji jedna nutricionistkinja koja suši ljude.
I po ljigu se pričalo, osušila ovog, osušila onog. I ništa, je rekao, ajde osuši mene, čoveče. I ja odem kod nje i ja krenem s tom ishranom i evo i dan danas se mene njeno ishrani. Jer to nije dijeta, ljudi moraju da shvate, to je stil života koji ti menja sve. Ona je meni hormonski status totalno korigovala. Tonus kože, lica, tela, da imam jednostavno da mi je zdravo telo, da sam fit, da nemam celulit, da stvarno da kada prođem da to sve stoji, da ništa ne drma. Sad, šta si me pitala? Počeli smo o Ani. Ne znam šta si mi postavila. Koliko sam se promenila? Koliko si se promenila? Dosta. Znači, to je prvo što sam morala da se suočim, da sam gojazna u tom smislu da ako jedem sve, da ja ne mogu da izgledam dobro. I te priče, ja jedem sve, izgledam, top sam riba, mačka ili ono treće što ne mogu sada izgovoriti da budem nekulturna kao vas na televiziji. Znači, to ne postoji. I da postoji, postoji do 30. Od 30. to uzmi svoj ceh. Žena mora da vodi računa da ne sme da jede masno, da ne sme da pije gazirano, da ne sme da pije ogromne količine alkohola. Što si ti stroga i rigorozna? Jesam, zato što sam ja realna i zato što će svako da dođe na ovo moje pre ili kasnije. Možda mene neko sad zbog toga neće voleti, ali posle 30. ne može to uzima danak. Znači, što pre žene na vreme shvate da moraju da vode računa o tome šta unose u organizam, jer hrana koju unosiš u organizam, to si ti. A onda nakon toga ja sam radikalno promenila svoj imidž. Ofarbala sam se u plavo i odsekla sam kosu. Po ideji jedne žene sa Happy televizije, Silvane Stanković. Silvana je dosta uticala na moj fizički izgled, kako ja treba da izgledam. Ona je mene videla da sam jedna odsečna, inteligentna i žena koja zna šta hoće u svom životu. I s takvu ženu ne idu lokne i ne ide duga kosa i ne ide cveće i proleće. Ali super ti je ta promjena, lepo ti stoji ta plava kosa i ta frizura. I ja sam plavuša sad do kraja života, ne bi to mogla da promenim nikako. E sad samo variram kad je bob frizura u pitanju iz dužeg u kraći. I to ti je to. Dosta sam tu promenila. Dobre, ja ako me pitaš od estetskih šta sam radila? Polako, dobro. Ne žurimo, okay. To ćemo posle, lagano. Ali sad, evo kako si rekao da si menjala imidž, šta bi, evo sad recimo, šta bi prvo promenila na sebi? Kada je, evo, reč o estetskoj hirurgiji? Sad ništa. Sad izgledam bolje nego ikad. Evo, na svim fotografijama prosto ljudi mogu da... Nekako je i ta zrelost došla, ženstvenost je sad došla. Ja sam od 20. do 30. A dobro, i majka si, to onako nekako i probudi neku drugačiju lepotu kod žene. I sigurnija sam u sebe. Od 20. do 30. znaš, i trčiš, i radiš, i boriš se, i ne gledaš toliko. Nikako izgledaš, a posebno kad si dobar student, tebi od 20. do 25. je fakultet prioritet. Ti tu ne gledaš kako izgledaš, ne gledaš koliko ćeš da naučiš, što pre da završiš fak, da to bude visok prosek, koji je opterećen time kao ja. I to je to. I onda posle od 25. do 30. sređuš ovo što si propustio. Znaš, što su uzele knjige. Ali ima jedna dobra fora. Učiš da dobiješ diplomu i sve kad odeš da se zaposliš, ti poneseš diplomu i kažu, ma ne treba, neću da gledam sve, znam. To se meni dogodilo već dva puta. Neću da mi pogledaju diplomu, ja živo dala za tu diplomu. Kaže, ma mam, bar se ispolira i pogledaj dva minuta, molim te. Neće, kaže, ne interesuje ih. Veruju ti. Vidiš kako ti veruju sve na reč. Pitali smo, naravno, prolaznike. Sada je došao red na našu drugu anketu. Šta bi oni promenili kod tebe? Baš, ajme čujemo. Ajde, se ne plašiš komentara. Ma nema, ja obožavam. Ja sam ti osoba koja nije sujetna uopšte po pitanju toga šta ćeš da mi kažeš. Jer te tuđe mišljenje ne zanima, kao što si rekla u početku. Tačno. Ako je pozitivna kritika, u smislu da je prava, vrlo ću važiti i to ću da sprovedem u delo. A tek onda kad sprovedem ću da kažem, bio si u pravu. E, ajde, možda ti baš sa ovim sad daju neku ideju. Ja želim da to čujem baš, ajmo. E sad, malo pre si rekao da ti je ona tip-top. Da. A šta bi ti nju ipak preporučila da radi? Pa, ne, ali ona izgleda okej, ali ja bi njoj promenila... Smatram da je kao voditelj malo neozbiljna. Mislim da bi trebala da bude malo... Tačno. Da bi je nego shvatio ozbiljno. Malo je narod da shvate grešalo. I mislim da je tu grešik. Znači, trebala bi malo onako da bude, ako već voji da radi taj posao koji radi voditelj, ja smatram da bi trebala malo da pristupi tome ozbiljnije, kako bi je publika i narod prihvatio. Potpuno je u pravu, jer je živo na Balkanu. Dobro, a kada je reč o fizičkom izgledu? Pa tu ne bi, mislim, to je okej. Ništa ne bi menjala? Pa ne. Sigurno? Iskreno kažem. Da nije u nečemu preterala? A dobro, ako ćemo da budemo iskrene... Pa iskreno. S obzirom kako devojke danas preteraju i u... Mislim da je ona to uradila sve s razmetno. Puno njih poznajem javne ličnosti koje su toliko preterale i u botoksu i u... Kako jedan to ništa? Tim, smatram, stvarno vam iskreno mislim da je to okej. Jel biste preporučili vi Jovani nešto da radi?
mislite, evo sad, kako gledamo ovu najsvežiju sliku? Ne. Ja mislim da je ovaj... Da sad baš izgleda lepo. Da. I malo da se uozbidi. Aha. Eto, to bi je preporučio. A što mislite da je neozbidna? Pa tako mi deluje. Tako, malo da se uozbidi, lepo izgleda. A šta ti misliš, evo, kao muško? Pa, lepo izgleda na slici. Okej, okay, kao vojtnika i kao osoba, tako da, eto, okej. Okay. E bi ti možda nešto preporučio da treba da uradi? Šta bi ja preporučio? Da. Pa ništa, lepo izgleda. Znači, da ostane samo ovako, da ostane samo ovako, da. Da, kosa je jako lepo stoji, iskreno, ova dužina, da. Šta znam. Ništa. Ništa, ništa specijalno, očekuju. A da li biste nešto preporučili, treba možda još da uradim? Oduzme, smanji, doda. Ne, ovako je super. Da, super. Da, to vidiš kako ljudi tačno osete, jer ja sam u svemu umerena. Dobro. Hvala. Ja ne volim te veštački izgled. Kako za tebi on izgleda danas? Savršeno. Da. Znaš šta, mnogo mi je drago što ljudi ovako reaguju. Šta sam ti rekla? Ko je miljenica naroda, Jovana Jeremić? I to je nešto što niko nikad neće moći da mi oduzme. Mogu da mi skinu, mogu da mi zabrane, mogu nekome da budem užasno odvratna, ali nikad ne mogu da mi ukradu ljubav naroda i narod će me uvek vratiti svuda. I to je ono što ili se rodiš sa tim čarobnim u sebi, a to zove iskrenost i zove se duša. Ja nisam isfolirana, ja sam ovo što jesam, kome se sviđam, sviđam, kome se ne sviđam, ne mora da me voli. Super je jedno i drugo. I super je sve. A apropo te priče, ja sam umerena u svemu. Ja ne podnosim to nabubrelo, to kao bumbar i muve i kao indijanci i tako dalje. Ne, nikako te glave, to je meni odvratno. I kada budem radila, kad mi krenu bore, ja ću to raditi na vrlo suptilan i lep način. Naprimjer, meni jako lepo izgleda Suzana Mančić, Goca Lazarević, pazi, Goca Lazarević fenomenalno izgleda, Neda Ukraden, te tri, da kažem, žene i Ana Bekuta mi se sviđa kako je urađena. Ana Bekuta uopšte nije onako ni otečena. Znaš, nije joj glava kao merac. U mom selu se kaže glava ti je kao merac kada si onako ogroman. Ima tu mnogo javnih ličnosti koje meni užasno izgledaju, ali neću da ih spominjem sada. A lepe žene bilo upropastili ih. Jer to ti je ono kad nemaš meru. Ne možeš ti u nekim godinama da skloniš sve bore. Dovoljno je malo da popuniš, da to izgleda prijatno. Ali misliš da ima sada više tih neumerenih? Ima. Nego... Ima, ali šta je još gore od toga? Gore od toga je kad njih ubeđuju da su one lepe. Pa jeste, ali kod nas je isto, recimo, ono što je meni zanimljivo, da valjda treba da ti bude cilj, ono što si ti malo pre rekla, da ako ćeš već da radiš, nešto da se to ne vidi da je rađeno. Znači, da ti ne izgubiš tu svoju suštinu. Ja sam radila na sebi. A ove sve samo da se što više vidi. A to znaš, pa ali onda dolazimo na teren obrazovanja. Onda dolazimo na teren škole. Zašto ja potenciram da je važno biti obrazovan? Jer ti u školi, kad prođeš ozbiljnu školu i ozbiljen fakultet, oni ti jednostavno uče da budeš normalan. Mene je moje obrazovanje... Ali šta ćemo sa obrazovanim ženama koje su se prepumpale? Ne znam baš takve. Iskreno ti kažem, ne znam baš takve obrazovane da se prepumpale. To je prosto stvar nekulture. To onda prelazi u neukus. Aha, onda su nekulturne. Pa, neukus. To je neukus. Degutantno je. Prosto ja ne znam ni jednu da se prepumpala. Evo ti, Zorana Mihajlović je žena koja je obrazovana. Fenomenalno izgleda. Zaboravila sam ju da kažem. Zorana je. Zoka je boginja. Meni je ona top, koliko je lepa. I lepa mi je ministarka turizma, kad govorimo o političarki. I lepa je Marija Obradović, jako lepo izgleda, imate lepe plave oči. I čekaj da vidim još od ministarki ko mi se sviđa. Ali Zorana mi je onako po mom ukusu. A od tvojih koleginica, voditeljki? Ja mnogo volim kako izgleda fizički Jovana Joksimović. Ona je meni prelepa. Fizički pričamo sada. I oblačenje i stil, apsolutno sve. Volim kako se Sanja Marinković oblači. Ima sve umereno i taj neki detalj kako izgleda. Ja volim Oliveru Kovačević. Mm-hmm. Meni se mnogo sviđa kako Olja izgleda. Meni je Olja bila, znaš, ona je meni u... Ja nju kažem kad se čujemo. Ona je meni u podsvesti.
znaš, i kako izgledaju te crno-bele kombinacije. I sad i kada nastupam, trudim se nekako da... Ja sam odrasla na njenim emisijama, na Klopki, na Zamki, na sve to što ona radila. I na Politici još kad je radila, ja sam pratila sve to. Ja sam bila klinka, sakrivala sam se u potkrovlje i gledala sam te emisije. Čak i Sneg koji sam imala na televizoru, pošto je Ljig, tako nekako mjesto koje je zaklonjeno planinom Rajac, nije me omeo da nju gledam. I volim njen stil, volim kako ona izgleda. Jednostavno je seksi uvek, mislim. Ali seksi je to što ona je inteligentna i što ona to, brate, ume da iznese. Da li ti misliš za sebe da si seksi? Da, znam da jesam. Znam da jesam. To je to samopoznanje. Znam da jesam, a to mi potvrđuju muškarci. Jer stvarno, ja za sebe mislim da uopšte nisam prelepa. I ne mislim uopšte da sam prezgodna. Imam mnogo zgodnijih i lepših žena. Ali da si seksipilna, jesi. Ne, imam harizmu ludačku. Imam ludačku harizmu koju svaki muškarac bi poželao da proba. Ali ne polazi svakome za rukom. A kome bi pošlo za rukom? Kakav to muškarac treba da bude? Ta mora da bude baja, baš u svakom smislu te reči. Baš baja mora da bude. Mora da bude baja. Mora da može da ponese teret svega toga što ja jesam i da razume i moje ludosti, jer ja sam opičena skroz. Ja to volim da kažem, pozitivno iščašena ličnost, ali sam dobar čovek. Za sebe smem odgovorno kažem da sam dobar čovek. Jako sam duboka osoba i mnogo sam dobar prijatelj. Kome sam prijatelj, znači može da ubije čoveka, samo da me okrenem. Ali ne sme da me laže i onda ćemo mi da se dogovorimo šta ćemo da radimo i kako ćemo da sakrijemo. Pa jeste, gde ćemo to sve, šta ćemo da odradimo. I ja sam takva. I zato imam prijateljstva po 10 godina. Mislim, ja svoje prijatelje stvarno ne menjam, samo ističem. I kažem ti, ne može mene da voli bilo ko. Mora bude mnogo ostvarena ličnost da bi me volela. I imala sam tu sreću da su me uvek moćni ljudi voleli i podržavali i da su meni nekako nalazili tu jednu sigurnost. Jer ja sam jako diskretna i osoba sam koja zna, iako mnogo pričam, znam šta sme da se priča, šta se nikad ne priča. I ono što ja mogu da dodam, evo sad vama gledalcima, koliko je odgovorna. Jesam, ubiće me odgovornost jednog dana. Ne, daj se. Već sad u 15 časova razmišljam šta dalje treba da radim, ali odgovornost će me ubiti. Ja sam ceo život bežala od te odgovornosti i ona mi se ustizala. Veruj mi da sam milion puta poželjela sebi da budem samo voditeljka da se slikam. Ali nikad mi se to nije desilo. Uvek sam morala i da budem urednik, i da zovem goste, i da pišem pitanja, i da se slikam. A na sve to da održavaš tu lepotu i fit formu i seksi pil. A zašto moram da te pitam? Kaži. Koliko je niskoj ženi teško da bude seksi ili ne? Nije je teško da bude. Zapravo najseksi... E bi volela možda da imaš duže noge. Najseksi pilnije žene su niske žene. Najseksipilnije žene sveta su bile niske žene. Kreni od Marilyn Monroe pa idi nadalje. Ali teško je da održava kilažu, jer ako se ja ugojim 3 kila, to će se vidjeti kao da sam se ugojila, Bože, sačuvaj. E, a sad kad me pitaš da li bih nešto menjala na sebi, ne, ja nemam taj kompleks što sam mala žena. Ja sam visoka 1,63 m i imam 52 kilograma. Ne bih menjala, jer onda bi previše bila savršena. Onda ne bih imala taj broj frajera koliko imam sada da mi se nabacuju. Aha. Dobro, sad si joj zatekla. Jer poznam mnogo visoke i zgodnije žene od mene. I visoke, da kažem, znaš što je kod mene? Ja sam jako dobro građena. Ja sam minijaturna, ali sam seks bomba. Imam odlične mere. 65 mi je struk, 90 su mi grudi, 85 su mi kukovi. I to je sve jako lepo upakovano. Ja sam opsednuta time pa znam mere. I to je lepo upakovano. Sa štiklama izađem ja na 1,73-1,75. Ne bi se ja ljutila, da ti kažem. A volim da vidim uvek lepu i zgodnu ženu i volim da se okrenem i mrzim to kada je neko zgodan i lep i kada neće neko da ga pohvali. Ja se okrenem i kažem, što je dobro. Pa se još izrazim onako... Riba. Pa, ti kažeš riba, ja kažem onako kočijaški, te u mom. Ja volim da psujem i sad nemoj da se ljutite na mene. Neću ovde zbog vaše televizije, vi ste kulturni, ali ja bi sad baš onako, razumeš. Evo, živa, nisam, reći ćeš mi posle emisije kako ti to počastiš. A reci mi, ona mala žena od velike slađa ili u malim bočicama se otrov drži, šta kažeš na to? Pa, mislim da to zavisi od ličnosti. Je li to istina? Pa ne. Ma kakvi? Mislim da je najvažnije kakva je ko osoba, jer karakter zadržava muškarca pored neke žene. Mnoge lepotice, prelepe žene su jako nesrećne. Nesrećne su zato što nemaju taj faktor, a ja to zovem unutrašnju lepotu, koja mora da bude sa ovom spoljašnjom, koja je neizostavna. Jer ti kad imaš taj paket da si harizmatična,
Harizma je 500 puta važnija od lepote. Stojim iza toga. Znači, kad je žena harizmatična, ne postoji frajer kojeg ona ne može da zavede. Jednostavno ne postoji. I mora da ima tu toplinu. Znaš kako muškarci se zaljubljuju u žene koje ih rasterećuju. I u žene, ako su, na primjer, muškarci koji se bave opasnim poslovima, ja sam imala partnere, mislim, ja sam taj tip ličnosti da me uvek pikiraju muškarci koji se bave nekim opasnim poslovima, bilo da je to državni posao, bilo da je neki drugi. Pa možda zbog onog čuvanja tajni. Tako, jeste. Ja sam baš čuvar tajni. To je pogodila odmah. Pogodila si odmah. Ja mislim da jednog dana postoje tajne koje će grob da odnesem i nikad niko neće saznati. Ali to sam ja. To zato sam Jovana Jeremić. I o tom se ne priča. Jovana Jeremić, jedna i neponovljiva. Mi u ovoj emisiji imamo rubriku Top 3. Noge, grudi, zadnjice, žene, glumice. Sad imamo Top 3 niske žene. Može. Jedi mi to od džepne Venere, kako se to kaže. Ajde da pogledamo, pa ćemo da prokomentarišemo. Da li se slažeš sa ovo? Zajedno ćemo. One su prelepe, zavodljive i seksi. One su san mnogih muškaraca, ali i nisu manekenski građene. Nisu visoke kao što izgledaju na filmu ili u spotovima. One su džepne Venere i sa trona najlepših skinule su mnoge visoke dame. Istraživanja pokazuju da muškarci obožavaju žene ovakve građe jer one deluju mladoliko i krhko, a poznato je da većina muškaraca voli žene koje može da zaštiti. Ove su najlepše. Atraktivna kolumbijska pevačica Shakira osvojila je svet svojim neobičnim glasom i fatalnim plesom kukovima i visina od 157 cm nikada joj nije pravila problem. I posle dve trudnoće, danas u 44. godini, ova zvezda izgleda zanosno. Iako u filmovima izgleda da je više nego što zaista jeste, Scarlett Johansson ima svega 1,60 m. Fatalna plavuša bujnih grudi i punih usana osvojila je publiku 90. godina i danas važi za jedan od seks simbola Hollywooda. Australijska pop pevačica Kylie Minogue jedna je od najpopularnijih na svetu. Visokim potpeticama uspešno nadoknađuje nedostatak visine, ali se čini da joj ni 152 cm ne smeta previše, ni profesionalno, a ni privatno. Scarlett Johansson je potpuno moj stil. Znači, ja tu ženu obožavam kako ona izgleda. I od svih ovih ona mi je broj jedan. Shakira je žena koja uvek će izgledati mladoliko. Vrlo brzo se vratila posle trudnoće kao ja kao da nisam rađala, bukvalno. Ja sam sad mršavija nego što sam bila kao devojka. Imala sam 56 kila kad sam bila devojka, sad imam 52. A što se tiče Kylie mi nije nikad bila seksi. Nije ona moj senzibilitet. Ja volim to kao Kim Kardashian, volim Scarlett Johansson. Znaš šta, Kim je super, ali Kim ima jednu dozu sirovosti, malo i vulgarnosti. Ja volim da je žena elegantna. Zato je Scarlett za mene bolja opcija nego Kim. I molim te, Marilyn Monroe bih ovde obavezno uvrstila. To je moj idol po tome kako žena treba da izgleda. I naravno, od današnjice, neprikosnovena kraljica na tronu Jenny. Jennifer Lopez. Ne može da priđe ni jedna s fizičkim izgledom. A na našoj javnoj sceni? Od malih žena, top Bože, 3 džepne Venere Srbije. Nema šta, Nataša Bekvalac na prvom mestu. Nataša Bekvalac izgleda prelepo. A ona je meni savršeno građena. Aha, vidiš, da, evo sad si me malo zatekla, nisam znala da je Nataša Bekvalac u toj grupi pa jest, džepnih ona je, Venera. Pa ona je mala žena. A ona je mala žena. Pa jest, niskog je rastama Nataša Bekvalac. Nataša Bekvalac, zatim Ana Kokić, jako lepo izgleda meni. Ana Kokić je, na primjer, ona ima sad malo više kilograma i mora smrša, tu nema diskusije, ali je seksi. Seksi je, o tome pričam, ima harizmu. Ana Nikolić, mala žena. Ana Nikolić je mala žena, ali fenomenalno izgleda i dan danas drži se odlično. I samo da se setim još... Da ti kažem, ja volim i kako izgleda Dara Bubamara. Bez obzira što je to malo sirovo za neke, Dara Bubamara je dosta napredovala što se tiče fizičkog izgleda. Šta znači sirovo? Pa ima ona malo veće grudi, znaš, to gura napred. Ali ja to volim. To je Dara, jer Dara ne bi bila Dara da nije to. Ali to je Dara. Dara ima taj sirovi seksepil i meni je to super. Ja volim i kako Dara izgleda. I koga sam još skoro gledala da mi onako... Ej, znaš ko je džepna Venera? Ova mala breskvica. Voyage, breskvica. Aha. Bon voyage, ljubavi moja, sve sam dala da bi bila tvoja. E, što peva to sad? Ova breskvica meni izgleda
od te mlađe generacije baš seksi. Ajde, I Anđelina je slatka jako od ove mlađe generacije pevačica. Ja, nažalost, ne pratim. Ne pratiš. Pa ja te to, mlađe generacije, pa ja pratim jer, pa onda ne jer oni znam. Mene gledaju, tinejdžeri, i onda ja moram sad pratim njih. Pa ti zbog toga. Mene ne pratim tinejdžeri. Dobro, Maja Berović ne spada u malu. Stvarno, ne znam kakva je, koliko je visoka Maja Berović. Ajde, Radinović, recimo. Top. Top. Baš je top. Baš je top. Baš dobro izgleda Edita Radinović, ono sve. Ali i Indi, njena sestra, sad kida. Pa i ona je mala žena. Pa evo ti sve, su ti male žene seks bombe. Evo, sve koje smo nabrali, to su žene između 1,65 m, od 1,63 m do 1,67 m. To su ti male žene. Pa tako? Pa tako. Šta ima? Tako da, eto, to mi je onako skroz. One su mi super. Dobro. I kad budeš radila nešto novo, onda ću da te zovem ponovo u generalku, onda ću ja da napravim top 3 visoke žene. Pa koje su tebi top 3 visoke? Koga bi ti stavila? Pa to ću u sledećoj emisiji. Ajde. To ću u sledećoj emisiji. Jer kad su visoke žene... Ja ću sad ovo samo ispucavam iz glave, nisam se ništa pripremala. Ali za visoke žene, znaš što je problem? Ako nemaju tu ženstvenost i seksepilnost, konjaste su. Znaš, ne možda ih uhvatiš ni za struk, ni za kuk, ni za grudi, ni za pozadi. Ne znaš gde da je uhvatiš, da je zagrli čoveč. Hoćeš da kažeš da sad mene čovek ne može da zagrli. Ali ti si seksi. O, hvala. I ti si drugačija. Ja sam ti rekla odmah kad sam sela ovde. Ti imaš takvu harizmu koja je drugačija. A imaš neke koje samo lepe i to je to. Nemaš da pričaš s njom. Džabe. Da. Dobro, tu si upravo, to moram da kažem. E sad, da vidimo šta naši gledaoci misle, idemo ponovo na anketu, šta misle oni da si ti promenila sebi? Ajde, a ja ću ti posle reći istinu. I posle, naravno. Dogovoreno. Jovana Jeremić danas izgleda ovako. Da, dosta, mislim, promenila je se dosta, nije da nije. Šta je promenila? Pa, promenila je obrve. Jeste. Dobro. Usta. Jeste. Evo, vidim se sada, bila je lepa ona i ranije, ali sada mi je onako baš tip-top. Tip-top? Da, izgleda onako baš jako atraktivno. A misliš da je pumpala usta? Pa... Jesam hirurg. Mislim da jesam. Tako je. Da, gledam ovako. Samo sam... Jesam. Tako je. Pa da. Malo daj. I šta još? Proporcija. Dobro, ne računamo ove sada dobro. Ne, ja mislim da je ona čak malo i jagodice sređivala. Ako upovedimo onu prvu sliku, kada upovedimo ovo... Da, evo što i možemo da uradimo. Čije radila je neke, verovatno se, estetske operacije? E, koje? Šta mislite da je? Pa sve. Usne. Dobro. Dizala je jagodice. Facijalna espresija je promenila. Nos. Mislim da je nos radila. Ja ste sigurno malo. Možda malo, da. Rekciju. Ma da je ovdje nos okej. Još nešto? Pa sada ovaj deo oko brade, rekao bi. Pa da je malo ušpicila. Da, malo. Dobro ustave. Možda je dizala kapke. To je već tu mač. Fotografiju tamo i fotografiju ovdje. To je kako je dizala. I verovatno te mači oči je pravila. Nisam. Nisam sigurna? Da. Takve su mi oči. Dobro, pratite te treće. Zato sam ti rekla da je pogled moj adut. Mačka se da oči. Da, mislim, pratim. Usta je previše botoksirala. Ili šta već? Ali Jovan je inače protiv estetskih intervencija na zlati. Nisam. Dobro, ovde je ovo Photoshop. Nisam je videla uživo, ne poznajem koji su ostale koje sam komentarisala. Ne znam, mislim da je previše nadobudna, što se nje tiče. Ima lepe oči, mogu reći, i obrve. Ovo ostalo usta. Obrve ću tek da idem. Misliš da je preterala malo? Ja, sigurno. Mislite da je Jovana nešto radila na svom licu? Pa da, sigurno. Šta? Da čujemo, šta na primer? Usne. Dobro, ajde, to nije neke zaklade. Još? Kao pronađi pet razlika. Ajde, znači usne, nos, kapci, još dve razlike. Još dve. Pa ne znam, i smršala je malo. Smršala je. Jesam smršala, bravo. Za grudi ne vidimo. Aj, šta ti je muško? Grudi ne vidimo. Zato ne komentariš. 6 kila sam smršala.
Od faksa. A kada pogledate razliku, nekada i sada... 90. Kako je ono danas izgleda? A ti? Mnogo bolje. Neuporedivo bolje. Da li misliš da radi neke promjene na sebi? Pa možda... Šta? Usta i jagodice. Sigurno? Da. Samo to misliš da radila? Da. Dosta su pogodili. Dosta su pogodili. Što se tiče usana, radila sam usne i moje usne su na mnogim reklamama za koje se ne zna da sam ja pozajmljivala, samo da znaš, eto to mogu da ti otkrijem ekskluzivno. Jel da? Jeste. Hvala. Jeste, zato što sam, stvarno imam top usne. Znači, to ne znam da neko je radi usne da mu budu ovako prirodne i da budu lepe kao što su moje. Ja sam samo doterala linije konture svojih usana i gornju sam morala da dopunim jer mi je donja bila mnogo veća nego gornja. A kad si to prvi put to radila? Sa 19 godina. Sa 19 godina, tako je. Sa 19 godine posle sam samo održavala. I dan danas... Na koliko ideš sada? Na godinu dana samo mi zvuku Kupidonov luk. I to je to. To ti je umjesto olovke. Ništa ne pumpaš, samo izvučeš Kupidonov luk i to tako lepo izgleda i menja olovku faktički. Aha, i na koliko radiš taj... Na godinu dana. Na godinu dana taj luk radiš? Tako je, tako je. Aha, aha. Kupidonov luk, to se tako zove. A će ovo sad što si napumpala to tako ili ostalo? Ne, to je hiluron, to je hiluron. Pa zar to ne nestane posle? Ne, meni ne. Meni jako lepo. Meni je baš, moje usne su baš primili. Veruj mi da nijednog puta se nije desilo da mi je skroz nestao taj hiluron. Organizam mi je takav da mi jako lepo to luči i da mi se potpuno, kao da mi je prirodno. Čekaj, stani. Znači, to je crtanje tog Kupidonovog luka, je li tako? To radiš na godinu dana. Tako je. A ovo... Ne radim. Ne radim. To znači da mi kažeš da si uradila sa 19 godina i od tada ništa. Ništa. Apsolutno ništa. A koliko imaš godina sada? 30. 30. 30. To je baš interesantno. Pa da, ona meni to kada uradi, to je tako. Sad šta ona, da li ona doda još nešto, ja to stvarno ne znam sad kad mi radi. Ali to se zove crtavanje Kupidonovog luka, toliko sam za... Dobro, to mi je jasno, da, nego za hialuron. Hialuron, pa to je hialuron, to ti je hialuron. Ona tebi kad crta Kupidonov luk, to ti je ovaj deo ovde kod usana, ona to radi hialuronom. Aha. Nije ti to, nije bojenje usana, da ne brkaš, to je baš izgleda. E, pa to ja sam mislila da je kao menja olovku, znači da si nešto nacrtala. Na godinu dana uvek, kad treba čisto ono samo malo da se osveži, da te usne uvek budu osvežene, onako kao spremne za poljubac odmah. Da, što se tiče jagodica, nisam ništa preterivala, niti sad dizala kapke, niti ovo dizala, ne, ništa. Znači to su keksovi, da nisi pogodili. Ne, to je moje lice, nego sam samo smršala to. Smršala sam dosta u odnosu na ovu sliku s faksa koja je bila kod Sanje Marinković. I što se tiče nosa, korigovala sam ga samo ovde botoksom. U smislu da sam samo ga blago, kako da ti objasnim, ovaj ovde deo koji mi je bio, samo sam, tu su imale bile 2-3 iglice i tu mi je samo ublažen taj prelaz. A šta, imala si malu kvržicu? Malu kvržicu. Inače, to sam što se tiče nosa uradila i to je to. A na koliko se to često radi? Ne znam, ja sam radila samo jedan put. Aha. Ja sam samo jedan put, jer nije bilo potrebe. Moja fizionomija lica je baš pravilna. Baš pravilna, samo je bilo potrebno istaći tu negde. Tu lepotu i to je to, i negovanje. Baš moja doktorka je protiv toga da mi bilo šta radi, jer mi je rekla da samo treba da održavam ovo što jeste sada, jer ja imam baš dobru fizionomiju lica. Da, i samo treba da održavaš. A obrve? E, obrve sam radila, ali tek planiram da radim. Ovo nisam zadovoljna sada kakve su. Sad sam u fazi skidanja ovog, sad sam nacrtala. Docrtala sam, da se ne vidi za snimanje, ali sam u fazi skidanja dela već laserom. Tako je. To je vrlo interesantno, jer sada to je preskupo, to moram da kažem gledocima. Skidanje laserom 50 evra. Jedan tretman, a minimum ti treba 5 do 6 tretmana. 5 do 6 tretmana, jer sad hoću baš da mi uradi jedan profil, da onako baš budu, da mi još više otvori lice i da to bude još prirodnije. A koju tehniku ćeš sad da... Pa ne znam, ja radim, kod adaktara ću raditi. Mogu slobodno da kažem, on je stvarno najbolji što se tiče tih obrva i nije izvikano, nego jeste. Posebno kada neko ima lepo lice kao što imam ja, on kaže meni štete što nisi odmah došla. Jer na lepom licu, kada on uradi, to je toliko premoćno, to je toliko jednostavno. Znaš što je poenta? Da u životu sve radiš, da sve bude jednostavno, jer jednostavno je najmoćnije. Ti kad pišeš, kad sam ja pisala sastave na takmičenjima, nagrada se dobija za jednostavnost. Jer nejednostavno se plaća. Da je jednostavno, a da je skupo. E, takve hoće obrve. E, i to je ono što ću sad da uradim još negde oko rođendana. Kapiram da će to da bude negde kraj oktobra, početak novembra. Da se počastiš. Pa da ti kažem da se počastiš. I to je jedino što ću da uradim. Ono što ja moram da... E, aha, to je jedino što ćeš da uradim? Sad, da. Sad, aha.
Dobro. Šta smo rekli, koliko imaš godina? 30. 30. Rekla si da mi javne ličnosti posle 40. moramo da radimo. Moramo. Što znači ja ukoliko mogu da primetim, evo te... tom temom se bavim, pa moram da primetim te neke borice na čelu. To znači da ne koristiš botox? Ne, ne koristim. Jel to spada u te intervencije za morati posle 40? Jeste, nema razloga sada. To, i te borice koje postoje, to su sitni i one se ne vide uopšte ni na kameri ni nigde. I to je potpuno normalno. Pa dobro, da. Jeste, da, nego da. Me zanima da, kada ćeš ti da počneš? Jesi ne, rekao da tek, mora? Tek posle 40. Za sada ništa, lice mi je vrh sada. Prezadovoljna sam i kako da. Se to slike, kako to izgleda. A grudi? E, grudi, ja bih uradila silikone sigurno, u smislu zatezanja ovih grudi i šta još treba, ali bojim se i ne mogu. Ja se sve sekiram na nešto, posle ne navučem neku boleštinu, ja sam toga najviše bojim. Nema šanse. A ti u tom smeru razmišljaš? A ja kad bi, na primjer, ne znam zašto krenula da razmišljam u tom pravcu da uradim nešto, pošto ja nisam protiv svega toga, ali jesam na svom telu, mene bi bol sprečila. Kakva bol? U stvari strah od tog bola. Pa nećeš ništa osjetiš tokom operacije. Ja ne kažem pa, da ih neću. Pa osjetiću posle. Pa, posle jeste, znam da je to. Ali za sada neću jer nema potrebe. Ja imam baš jake grudi. Sada što su malo opuštene, kažem ti push up i to izgleda odlično. Čak i kupaći. Evo, ja sam sad imala tonu fotografija na kupaćim sa kupaćim kostimima i stvarno sam prelepe su fotografije. Čak sam i reklamirala te Soro kupaće kostime. Nisu imali nijednu primjedbu. To su prirodne grudi. I to je to. Ja ih imam, to je najvažnije. Sad ja to lepo nabuđem i to super izgleda. A šta ćeš, nalazi se ćuti. Snalaziš se odlično, da ti kažem. Šta smo još mogli eventualno da pitamo našu publiku u vezi sa tobom, a nismo? Šta bi volela da čuješ? A, po čemu me pamte? To bih volela da znam do sada. Šta je to čime, po čemu sam se ja istakla da postanem stvarno danas brend. A to ti treba kao potvrda? Pošto pa, ne, treba mi nisi kao... Nisi sigurna da ti ne znaš zbog čega. Pa ja mislim da znam, to je ta neposrednost i iskrenost pred kamerama, jedna nekonvencionalnost, ali me konkretno interesuje, mislim da je najviše najveći utisak ostavila ta emisija Glamour Specijal u kom sam ja pričala o đaku generacije i to je čuveni Sava Kerković, a najče kažem, slušaj, nismo znali ko je Sava Kerković, ali sad googlamo da vidimo ko je čovek i zbog čega je ta škola sada toliko popularna. Eto, mislim, ja, po mom mišljenju, po tome sam se najviše izdvojila, posebno kod tinejdžera. Tinejdžer i to ludilo. Ti ne možeš da zamisliš. Ta deca, pa to je najveća ljubav. Oni mene kad vide u budvi, pa to je u redu stoje da se slikaju. Jovana, možemo li da te uhvatimo da se slikamo? Ja se sa svima slikam, uživam u tome stvarno. Jel da, pa verujem. Pa ljubav, ja vidim da se ta deca ne foliraju. Mene ne može da voli svako. Možda me voli onaj koji ima čisto srce i čistu dušu, koji je radnik, koji je u životu prošao sito i rešeto, koji se borio za svoje parče hleba, koji je radio na sebi, koji je padao i ustajao. Ljudi koji su dobili sve na gotovo ne podnose mene, jer to su kompleksaši. Oni se ugledaju po tome da li njima haljina Guess ili Dior, a mene boli uvo da li je Guess ili Dior, nego mi je važno kada neko sedne na stolicu preko puta mene u mojoj emisiji da izdominira. Jer vrednost čoveka je po tome koliko izdominira kada nastupa u ovom našem poslu. Džabe tebi i Guess i Dior i Gucci kada si ti niko i ništa kada staneš. Znaš kako? Pustite me da govorim dok u meni vatre ima. I ti prepoznaš čoveka po onome šta govori. Ako ne zna da govori i ako je mrtvo puvalo, džabe mu i Dior i Gucci i mama koja mu je poznata i tata koji ga gura i švaler i ljubavnik koji daje lovu da on bude na televiziji. Televizija je vrlo jedna čudna igračka. Opstaju samo oni koje izabere narod na duge staze. Zato imamo voditelje, imamo zvezde. Imamo tehničare i imamo zvezde. Znači, tehničari su oni zamenljivi koji danas jesu, sutra nisu, od njih ne zavisi televizija, a zvezde su one koje traju. Trajanje tu u nas. E, ja ti želim da ti traješ. Nažalost, ova naša emisija ne može da traje više. Moramo da je završavamo, probijamo već termin, ali sigurna sam da ćeš mi doći ponovo. Uvek kad god me pozoveš. Da? Uvek javi kad šta radiš. Hoću, bit će tu dosta dešavanja kod mene. Planiram u budućnosti da napravim Jovanine mudrolije. To, evo da kažem, u tvojoj emisiji. Pošto svi citiraju i na Twitteru i svuda moje misli. Hoću da napravim zbirku svojih misli
To su i lapsusa i pravih ovih misli. Na kraju, znaš šta, sve više i više ljudi dolazi i kažu kad povučemo crtu da si bila u pravu za sve što si rekla. Jer ljudi, mene što više upoznaš, sve me više voliš. Na prvu loptu sam ti odbojna, a onda sve više i više shvataš koliko sam jedan opušten tip i koliko sa mnom možeš o svemu da razgovaraš. I to su ljudi prepoznali i to planiramo u budućnosti. Ne sada, jer ću imati mnogo sad poslovnih izazova kada krenem. I mnogo uredničkog posla i tako, znaš, svega. Ali izaću na kraj nekako s tim svim. Hoćeš, sigurno. Ja u tebe uopšte ne sumnjam. Ali znaš koliko mi to znači kad mi kažeš? Ne samo ti, svi moji prijatelji kad kažu u sve možemo da sumnjamo, samo u Jovanu Jeremić da sumnjamo. To znači da možeš, da ipak sam neki temelj, da sam neki oslonac i svojim prijateljima sutra u budućnosti. Imala sam jednog prijatelja koji je jako mnogo bogat, mislim, imam ih i sad dosta. I oni meni kažu, slušaj, ako se desi, ne daj Bože da zaglavim u zatvor ili da me nema ili da hoće da mi... Znam koga zove. Kaže, svu imovinu prepisujem na tebe jer znam da ih nećeš otuđiti, samo ćeš da umnožiš. Ali mi Valjevci smo takvi. Moja mama je Valjevka, tata mi je Ližanin i ja sam Valjevka. I znaš, mi takvi smo jednostavno, znaš, ne možda ne... Da ti kažem, sve što valja dolazi iz Valjeva. Najbolji glumci, najbolji pesnici, najbolji voditelji, najbolji pevači, najbolji kompozitori. Svi oni dolazi iz Valjeva jer mi imamo dušu. E, to ne možeš da kupiš ni sa milijonima. Da, složit ću se. Složit ću se sa ovim. Kraj je emisije, a mi za kraj moramo kratko. A posebno što si ti takva. I sad mene baš zanima, evo, tvoje mišljenje. Na kraju svake emisije, svakog gosta, pitamo šta bi ti meni preporučila da radim? Ja tebi ništa. Da skratim noge ne mogu. Ne, ja tebi ništa jer si ti perfektno građena i perfektno si lepa. Što se tiče fizičkog izgleda, ti stvarno imaš sve. Imaš i visinu koja je idealna i skladno si građena. Znači imaš visoke žene koje meni nisu zgodne. Nisu mi zgodne. A ti si i visoka i zgodna. Za tebe ništa. I tu frizuru samo da održavaš i nemoj da je menjaš. To ti je moje mišljenje. I lepo ti stoji ovako kada vidim da ti je ravno, ali mi je tako baš onako, baš si drugačija. A hvala. Hvala i ti si. Hvala ti što si došla. Bilo mi je beskrajno zanimljivo sa tobom i što si bila iskrena. Zaista, zaista cenim to. Ja ne umem drugačije. Nema šanse. I takva i ostanim. Nema šanse. Ja gledam ove televizije, odeš na neke televizije, oni voditelje, ušeme ih. Napravi ih na robote. Ja gledam, neke su moje drugarice radile na Happy-u sa mnom, sad odu na drugu televiziju, to niste osoba. Ja kažem, šta se tebi dogodilo, ženo Božija, gde je tvoja ličnost? Ušeme te, nekako to... Ja to ne volim. Ja sam neko ko će se na televiziji zalagati za personality, za ličnost. Kakva je, takva je. Da si najgora, neka si najgora, ali to si ti. I tako ćete, veruj mi, kao najgoru, voleti publika, nego više da te ušemim, da te uobličim, da te stavim u neki kalup. To ja ne podnosim. Tako je. I ti ostani takva kakva jesi. Ja ti želim sve najbolje. I jedva čekam ponovo da te ugostim. Prvi put je ovo bilo kod vas na K1 i radujem se. Super ste. Sigurno ćeš nam doći i ponovo. Bila je ovo generalka i prezanimljiva, tako da kažem, Jeremićeva. Doći će nam sigurno ponovo. Budite uz nas, ostanite uz nas. Vidimo se sledeće nedelje.